Pravit ćemo piletinu u marinadi od jogurta i limuna. Pripremili smo piletinu, sad ćemo da stavimo jogurt. Beli luk. Prašić crvene paprike. Bibera. I sad ćemo sa maslinovim uljem to da zalijemo. I ostaviti da stoji 3 do 4 sata. Nakon što je meso odstajalo u frižideru u ovoj marinadi, sada ćemo staviti da se prži. Malo se proprži pa ćemo staviti onda u jenazdelu i u rernu da se peče. Malo ćemo samo da porumeni i onda stavljamo u jenazdelu. Sada ćemo to da... To ćemo preliti marinadom. Sada ćemo ovo staviti da se peče na 180 stepeni 40